Poštovanje, moje ime je Žarko Petrović, ovo je Psihološko savjetovalište. Danas bih hteo da razgovaramo o tome da li u paničnom strahu, od straha uopšte, može da se padne u nesvest. Opet se vraćamo na jako bitnu temu i to je u stvari podloga i početak sam borbe u svakom anksioznom poremeću, a to je da se od ove 4 stvari ne može ništa desiti. Od straha ne može da se umre, ne može da se poludi, ne može da se izgubi kontrola i padne u nesvest. Sva 4 straha ćemo pojedinačno, odnosno ludilo i gubljenje kontrole ćemo u jednom istom videu obraditi. A sada, da li se od straha, panike i anksioznosti može pasti u nesvest? Ukratko, odgovor je ne. Niko nikada nije pao u nesvest i nemoguće je pasti u nesvest od samog straha. Iako ćete puno puta sresti ljude koji će suprotno da vam tvrde i da su bili i očevici i tako dalje, to je fiziološki nemoguće. Može strah da se iskombinuje sa drugim problemima, kao što je padanje pritiska, sunčanica i tako dalje, ali od samog straha je nemoguće pasti u nesvest zato što je fiziološki potiruća stvar. Znači, dihtomne su suprotne stvari. Šta to znači? Padanje u nesvest je biološki mehanizam kojim se obezbeđuje da krv dođe u mozak kako mozak ne bi ostao bez kiseonika. Neka laička moja informacija jeste da otprilike od minut do 3 minuta mozak može bez kiseonika. Nakon toga neuroni počinju da izumiru, a ako tu počne da se dešavaju takve stvari, znamo šta je posledica. Znači, u najbolju ruku katastrofična. Šta to znači? Pa biologija nas je opremila određenim biološkim mehanizmima, to je prirodnim mehanizmima odbrane. Kako postoje psihički mehanizmi, tako postoje biološki mehanizmi odbrane i samoodržanja. Kada dođe do pada pritiska, recimo, dođe do velike povrede i počinje da se gubi krv, zato što smo se povredili, imamo posekotinu. Krvni pritisak počinje da pada i s obzirom da smo mi bipedalna bića, znači stojimo na 2 noge, glava je najviša i zbog gravitacije krv počinje najteže da dolazi do najvišeg mesta, to je naša glava gde je mozak. Kako bi se sprečilo da mozak ostane bez kiseonika? Padanjem u nesvest mi omogućavamo da se naše telo položi, da se izravnja i onda krv, ma koliko je bilo u telu, može slobodno, to jest lakše da dođe do mozga i da ona dobije svoj fair share, što bi rekli, kako bi opstanak krucijalnog našeg organa ne bi bio doveden u pitanje. I onda ide ta stvar dalje. Šta to znači? Pa postoje receptori u našem telu, u našim krvnim sudovima koji se bave registrovanjem pritiska u našim krvnim sudovima i preko simpatikusa, parasimpatikusa, pretpostavljam, se ta stvar reguliše. To medicinari mnogo bolje znaju, ali to je dovoljno za nas da znamo da postoje receptori za pritisak i oni registruju tu stvar. U strahu, kada se desi strah, velike grupe mišića se zgrče, dolazi do spazma, krvni sudovi se sužavaju, srce počinje da lupa jače, znači pritisak raste. Receptori registruju porast pritiska. Zašto bi se aktivirao mehanizam padanja u nesvest? Apsolutno je suludo. Niko nikad u strahu nije pao u nesvest, jer je kontraproduktivno. Zamislite nekog našeg dalekog pretka, ide šumom i naiđe na medveda. I medved se osjeti ugroženim, krene na njega da je napadne i čovjek se uplaši, šta će da radi? Počne da trči, da beži, jel tako? Ako tog trenutka padne u nesvest, koje su šanse da će ta osoba da prenese tu grešku u ponašanju? Znači, biološki je nemoguće da mi nasledimo takav mehanizam koji nas uništava. On je autodestruktivan. Interesantno je da postoji određeni broj ljudi koji padaju u nesvest kada vade krvi ili doniraju krv. Postoji jedan trik
koji veoma često može da uspe, s obzirom da je u pitanju biološki mehanizam i mi tu ništa voljno ne možemo da radimo. Postoji prilikom uboda i davanja krvi, može čovek da stisne butine, zadnjicu, ruke, trbušnjake i da proba svojim telom da napravi spazam kako bi se krvni sudovi suzili i ovaj nagli pad pritiska koji je minimalan u tom momentu, da suštinski uspe da prespoji i da receptori ne registruju ovo katastrofično taj pad i da ne dođe do padanja u nesvest. Znači, probajte ako imate taj problem, prilikom davanja krvi, skupite i stisnite butine jedno drugo, stisnite zadnjicu, trbušnjake i ruke i trebalo bi da se bez problema pređe, bez padanja u nesvest. Nadam se da vam je ovo pojasnilo zašto naša volja i naša interpretacija da ćemo pasti u nesvest nije u skladu sa našim biološkim mehanizmima koji nas samo održavaju i da na ovaj način možete da se lakše suočite sa vašim paničnim mislima. Ako vam se dopada ovaj video, molim vas, šerujte, subscribeujte se, želimo da postignemo 1000 subscribera ove godine, a mi se vidimo u nekom drugom video materijalu. Prijatno!